Bilježim se štovanjem. Ti gazda to. U podrumu kiseli kupus. Gazdar, stigao gospod Krešimir. Eto me za minutu, nek sačeka. Eto, čuo si. Eto ga za minutu. Kiseli kupus. Pa ko još kiseli kupus na proljeće? Evo, sredio sam sobu na tebe broj 5. Deluk soba sa pogled na reku Miljasku. Ajmo. Izvolite. Kaj mi je ovaj poznat? A i ta uniforma. Nikad nisam vidio ovakvu uniformu. Nemci, Italijani, fašisti, SS-ovci, Anđar divizije. Pa ko bi upratio gospod Krešu sve te uniforme? A i to kaj veliš, Janez. I to kaj veliš. Evo vam pneumatska bušlica, ali molim vas ko Boga, samo pazite da ne bušite ovaj zid. To je nosivi zid. Ako njega dotaknete, ode sve u pizdu maternu i konak i mi zajedno s njim. Hajde ako Bog da sve dobro završi. Jel ovaj zid ovamo? Šta je rekao? Je li nešto rekao? Ništa nisam čuo. Jel ovaj zid ovamo jebem te gluha? O, majko moja mila. Jesi donio? Je, to je. A to je to. Polako, Himačke si norc. To je strašno nestabilno. Malo ga jače drukneš i nema nas. Kak ni pol grada. Evo, vraćamo početnu poziciju. Tako moćno, jel? Tak je. Rekao s 4 glave. Tak je. Sačekaj tu. Može. Jeste donijeli lovu? Ma o čemu vi tu? Joj, a mislim, moja tetka Rahima ima iste crte lica. Pa jeste li vi normalni, uvijek ste sjedili tamo, sad ste prešli ovdje? Prosto, ko ste vi? A ljudi moji, šta je ovo navalilo, ko da je neki ilegalni tehnik kod mene? Nebo gori kada oluja. Joj, bit će kiše više nego što je prosječno. Prepoznao sam se, a? Zdoneo. Gdje je lova? Sjedite tamo i čekajte me. Šta je ovo, izvrtiše neko na ringiški? Krešo, stari prevarantu. 1, 2, 3, 4 glave. Čuj ti šta se koliki je? A odakle ti tolika lova, frajeru? Znaš kaj, zajebao sam se ja. Trebao sam ja ostati pri 500. Eto ga, Fljok. Daj bušilicu pa da udarimo. Da uključim, a? Sad ima da buši ko kroz švajcarski sir. Dogovor je bio 400, kakvi 500? Sad te vodim na tebe, na čaršiju, na ćevape, za prste polizacu. Gasi, čovječe, nije to taj zid. Ovaj trebamo bušit. Partijem, ja mislim da je ovaj. Jebote, Albanac je žrtvo iza srpskog kralja. Ovo je se otišlo u pizdu materinu. Ne bi rekao da je ovo nitroglicerin. Nego šta je? Pa to je šljivovica. Šljivovica! Odjavljujem se štovanjem. Čekaj, poglavniče! Nećemo tako, poglavniče! Ali Krešo! Vraćaj pare! Ojadu ću te zabaviti, pare vraćaj! Šta je? Misliš da te cik-cak spašava, jel? Moj si, Krešo! Moj si! Šta stan, šta? Davaj pare! A ovo je bil nesporazum. Nesporazum, jel? Kako te nije stid, sram te bilo od poštenog svijeta uzimaš? Ma nemoj tak, Himačke. Šta? Pa nije u redu. Šta nije u redu? Ako tu udarim mater će ti kod kuće zaboliti. Udaraš mi na egzistenciju, udaraš mi na zdravlje, na usta moje djece udaraš. Ma čekaj, pa mislim, bil bi red da mi bar platiš ovu bocu šljive. Koju bocu? Pa tu, vrhunska je iz Gradačica, ne? Odakle? Gradačica. Pa jest, Ag mi je rekao da nije loša. Đubre jedno bezobrazno. Evo ti, srpskih para i molim te di potroši u šabac na vaše. Ali u toj uniformi. Pa ne bi valjda ovaj događaj utjecao na naš Freundschaft. Što se mene tiče, sve u redu, ja i ti smo završili. Srpske pare. Kaj je ovo, neki kralj Petar na njima? Ma fuj.